Nisu mogli da gotovo, onda znaju dobro. Ja sam gledao ona pločnika preliva. Tomo u našem kraju nije tamo. Ne može mene da snima, neće biti ovo, snima i ovaj. Kako nije, si išao tamo put ko si zagradili sad dobro ide u Anglije. A, kod mene nije, zato ja mislim da... To misle da ti obilaziš malo kraj ovde. Jeli Crvenko? E, Bože. Nisam verovao da ovo ovako mikane. Ne, daleko bilo ovo. Ovo ne daj Bože, vi koliko. Dobre. A dole krnolići puno vode, sve. Pa ne, oni nisu bili dostali. Pa ne, to i zvučilo bre. Nije mogla ih ne uopće da prime mene. Ne mene puni boksevi tamo vode unutra, gore. Meto sam podbacio sam tamo prvine do mesta u sobu. Jeli, ode dobro, da još se sramo pozivim se bio. Vidi, čija na njih? Leži. Ovo, ne bre. Džokicko. Džokicko. Aha, to radi na istarstvu nikom. Žika u kuža. Ja ti ima plavilo dođe. Ja ti je... Ja ti je zupno. Ako možeš samo, ako ne možeš, ne moji. Pa ti je to vrne, to možeš.